Mislim da bi sad trebalo i ja da se... Dobro, nego što se dobro čujem, nego... Ajde, uđi u... Sigurno, moj telefon ima problema sa zvukom. Ok, ti se dobro čuješ, samo znaš kako se ja čujem. Samo. Ok, ja se dobro čujem. Samo malo moram nešto da se prenamestim. Znaš što je bilo dobro da ti pričaš kukom? Znaš da će malo slabije čuti na nas. A malo duo se za početak. E, još da imamo kasnije kreativ. Ajde si. A? Jeli, ćeš kasnije da igramo kreativ? Pa, ako može. Može. Sad pa, daj duo prvo. A, dobro, ajde. Treba mi da je X uopšte na bogu. Perfect. E, si vidio ono na Juventus Camp Srbije što sam tačno odgovorio pa. Šta ovo što neće? Aj vam. A gde? A, u mato? Može. A da, jel imaju kvil, niko ne ide s nama, ali? Nije. Znaš sam makra plavi. Ovo mi je prvi game danas, znači nisam uopšte ulazio.
normalno trebim da opet dropa. Ne vezi. Dobro, imamo ovdje. E, pogledaj na tvojom telefonu kako ide stream. Da? Pogledaj na tvojom telefonu kako ide stream. Jel baguje ili... Ne, kad sam gledao prvo nije. Ej, jebeni ti. Gledam. Jel imaš pušku, Vip? Ima. Okej. Okay. Imam za tebe sivi burst, ako hoćeš. Ima? Sivi burst. Ako nađeš ništa bolje od sivog taktikala, zovim. Evi snajper za 300... Za 300 kamen. Jesi ti pokupio kod ovih kuće pored? Ja sam. Okay. Ja sam jadu. Hoćeš ovdje M-ku imaš? A popis. Imam. Koja je? Siva. A ne. Oh my god, eagle. Imaš Rift to go, jel? Pa? Ti imaš Rift to go, jel? Ne, imamo Riftove tamo. Aha. Ajde na telefonu vidi kako ide stream. Dobro. Maš sam zeleni fan. Aj, daj ovaj cilj tako. Evo to ti ga ovdje. Od ove žici kao. Vidi. Tu. Gdje, gdje si ostavio? Hm? Gdje si ga ostavio? Tamo. Iza ovog sivog. Ajmo još malo da krenemo, da što... Zovem se krenu. Ajde, dođi vamo. Evo. Evo negdje ovdje ovako. Ajde, skači. Ovdje negdje ovako, možeš? Aj. Mislim, nećem stići, možda ovdje ovako ćemo stići. Jel' ne? Ovdje. Stićemo negdje kod ove reke. A, vidio ovdje još jedan tim. Mislim, jedan lik se ripsova. Ajde imamo gdje će on, pa ćemo mi za njim. Ovdje se li kraj. Da biš gdje li godiš? Pa? Kako stojiš sa materijalima? Kako stojiš sa... Dobar. Hitan za 104. Okay. Za 52 hitan. Bukvalno jako lov. Hitan me. Za 105. I si vidio gdje otišu? Gdje otišu, je? Ne znam, ne znam. Ajmo na njega, jako je lov. Bata je jako lov. Ajmo na njega. Ne! Brzo, ubiš ga. Jako je lov. Gdje? Bravo. Jako je bio lov. Ajmo podignu.
Znači, bukvalno sam ga skinuo više od 150. Lutaj se kasnije, ajde pa dignim. Daću mi malo materijala. Ne, imam. Uzmi, imam, ne. Daj malo materijala ako imaš. Imam, ne. Ali imaš shield? Ne. Evo, ti imam. Thanks. Znači, pogledaj na streamu, znaš koliko sam ga puno skinuo. No. Deagle Mike. Evo ti ovdje ovo govno, ako hoćeš. Ne, treba, mi imamo ovaj bol test. Ok. Neko ili s avionom ili s onim. Vidim likove. Ja. A ja ću mu srušiti zid, ti ga puca. Hajde neko nas puca. E, vidi avion je ovdje što se fajte. Oj, je. Uj, evo ti ja pali. Tu ja bi trošio metu. Pazi. Imam plaku zonu. Ovdje sam da jednog ljeku dasti u devaču. Ne, ne, ovaj put se ne bi put spustio da se ubio i pa. Oj, jubur. Šta je bilo? Dođi imat će ovdje onaj legendary quad launcher. Daj, ajde. Dobro. Ajde, dođe. Gde? Evo ga. Ja, brzo, zona. I ti imaš heal-a? Imam. Neee! Marš! Koliko me nervira, ju! Daći mi matke za raketu. Da to tebe onako puca ili? Ja ti. Pazi. Pazi, nam je. Jedan okan. Bravo. A ja sam mrtav. Hit on, 144.
A moguće sam svakog onoš. Ajde brz. Jebat, ja nemam kill. Tamo ima drop neki. Sad skida po dva. Još se reći pa imamo heal. Da, imam još dva. Dođi vamo, dođi vamo. Imam ja heala, ti dam. Da, je brz, brz. Još malo nam fali do cilja. What the fuck? Če da ti pa? Da dođem bolj se neću. Ne. Umreću. Ja ne jedu. Ja samo još jedan. Umrećemo, ne! Ja 20, 18, 16. 1, 2, 0. Aj sad ću dop uzeti pa mi padine. Ne! Aj jebi. Ja imam 2 tijel. Ne, bezi, beži. Ja ne, ne, beži, beži. Ja ne, ja. Ako ljudi gleda live. Ako ljudi gleda. A ja sam mrtav. Ne, već se probu. Imao sam dobru stvar. Ne već. A ne. Bravo, bravo, bravo. Još, imaš ga, imaš ga, imaš ga. Idi, idi god Mika i round. Bravo! Bravo, ne? Evo te, znaš da vinaš. Zašto napraviš te puške lijepo? Ćemo ti ga ti jedan kredit poslali. Hajde. Bukvom ovo dođeš što si ubio, znaš kako se iskidao? Ej, desno likovi, desno likovi, desno likovi. Na south, west, tako. Levo, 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 na south west, viš te buildinga. Nemoj to da radi sve. Viš, viš lika desno. Malo viš. Vidim ga. On ima ruka tebi. Idi na clean up. Bolje sad ću na clean up. Ujeba, da si ga pogodio, znači. Pađi nazad, nazad se ogradiš. Nije on ili zvoni tako da i on mora ići. Ja, bez, bez, bez! Ima RPG. Opa, pazi, ne diri.
Da li je to sad dvoje ili su nasjeti drugi? Da, dvoje. Ja, beži. Ja. Pazi. Imaš gajde? A ne vez, treba se ga sve sam gym, pocite, bravo. Yeah. Ne vez. No fifi ima. Hoćemo krediti? Aj. Aj. Mi igramo sa Draganom ili Juriš? Ne. Stani, aj. Ja, odlično mi ide live. Mislim, ne bogu kako sam ja mislio. I učer kad sam pokrenuo, ono baš se iznenadio. Da ne bogu. E, stani, prati me. Dođi vam. Iza sebe, pogledaj iza sebe, ej. Pogledaj iza sebe, jebot. Pogledaj na mene. Dobro, i sad sam. Dođi do mene. Dođi vam. Pođi u taj rip gdje sam ja. 4K. Da, da. Ovo sam ja nešto već radio ranije, ali... Jesi dobio onaj telefon? Vidi moju kreaciju. Jel imaš ti telefon? Ne. Okej. Da ću to napraviti. Ajde. Da sad imaš? Da. Ja leti. Sački samo da my stand. A kako ja se dovoljno stavim? Pravim nešto, samo. Ne, što to radiš? Briš sad sve. Ok. Držiš na nešto i sam stišliš x. Jesi li pogledao gore u nebo? Ja kad sam prvi put ušao. Ovdje ide sam ja, vidiš? Da. A kako ja tu nisam? Ajde briši to sve dole.
Odlično. Pa gledam, koja riječ je? Alt. Oh my god! Znači, uzimaj šta god hoće, samo stavljaj. Može se pucamo ili... A? Tako. Već prano. Samo bacaj sve. Hoćemo spucet? Jel? Da, to je to. A gledaj ovo što sad radi. Avion! Srški, srški, srški. Što to radiš? Ne! Pa što uništi? Ko je sene? Sve ćete banove zavrati. Nemoj ostavi to, ajde ostavi to. Nemoj opet, nemoj jebote, ajde ostavi to, alo. Promeni ti ime. Iđu sebi šta god hoćeš od pušaka. Tu mene ti idem. Čuješ, ajde izađi iz gejma. Ne iz gejma, izvini, nego ovo. Promeni ti im i uzmi sebi šta god hoćeš. Čuješ? Pa ću ti onda reći šta dalje. Jesi promenio tim? Da. Ajde spucam. Uži sebe neke puške i... Ajde ovaj, uzmi sebi šta god hoćeš i baci na zemlju. Dobro, mamo, ti već. Baci na zemlju. I reci kad to završiš. Da znam da mogu da krenem igru. Reci mi sam kad završiš. Dobro. Šta uradi ti? Nemoj ništa da diraš. Ne. Idi su dalje i stavi sebi ovaj. Možeš bacit samo.
znaš koliko imam trepova? No. 745. Je, da li si spreman? Ne, ni ovak ti pol kako se ja. Ajde, please, da, požurimo. E, samo da ti kažem, nema RPG-a. Šta? Nema RPG-a. Dobro. Wow. Što si ideš se... Ej. Što si ideš? Na gdje sam ideš, si normalno. Mene piše si ideš za ostrov. Nisam. Ajde, ostavi sve stvari dole. Ostavi sve stvari dole i ovaj... Oh. Ajde, ostavi sve stvari dole, zašto će ti ispasti? Zašto ne... Ajde, spusti sve stvari dole i... Reci kad spustiš sve. Ajde, krećem. Je sve ispustio? Da. A mogu sad da uzmem sve stvari. I uzmem sve stvari. Može? Stani. Ajde, može. Kao, ja ne znam gdje si, ja ne znam gdje si, ja ti znam gdje sam ja. Kao sad vidim gdje si. Nemoj da rušiš. Pa rekli smo nema RPG-eva, alo. Jebate, rekli smo nema RPG-eva. Nemam pucanje u vanu. Dobar. Dobro, čekaj onda da zamenim. Pa ne, možeš zamijeniti. Sad i kasno. Eje, pa jebi ga. Nemoj koristit. Rekao sam ti 12 puta da nema i... E, ja ću tebe tužiti za stream sniping. Ti gledaš moj stream sad i ti znaš gdje sam ja. Koliko imam gledalca? Nemam pojma, ne gledam. Pizza.
Ek su ima bilo čega, odnosno ima svega, samo nema RPG. Ma kako da ne? Da, rekao sam, uđi u stream pa vidi. Dobro, rekao. A koja je fora, ti onda možeš koristiti to stanje? Pa rekao sam, ima svega. Ok, pošto ovo smo gledati. Sa snajperima. Nemoj da me srušiti. E, srušiti. Kako je babo? Šta? Kao? Šta? Šta daš? Šta si dirao? Ja nisam dirao. Aha, isteklo 5 minuta. Ja izabaraju da isteklo vreme. Evo ti imaš kulu od čestova. Dođi vam da otvoreš sa mnom. Gdje si? Ajme ovdje. Aha. Može? Pusti me, ne kur. E, nema psovanja na mom kanalu. Double kill. Nemamo ubijeti stan. Kažem ti, ne ubijaj me, jeva te. Kad kažem stan, onda stan. Ok, evo me. Where I am. Nemoj da rušiš, zašto si... Pa koliko me ne rije kad se ovo desi.
Vai! Da! Jesi! Pogledaj stream. I'm destroyer 1, 2, 3, 4, 5. Ne, ajde probam baš ovo. Nemoj ništavati ovo ovdje. Ta. Oh my god. Ne. Niko ništa ne vjeruje. Okej. Okej. Šta sad? To stavljamo ovdje. Šta je ovo? Oh. Oh. Ah. Ah, trebamo dodati. What? What? A ti me ubiješ. Gdje si? Evo me. Neću da... Ubagova sam. Zar nismo rekli da nema ubijanja u vas? Son. This is. Ah. Everything I'm gonna do. Idem ja da igram sam, tako tako i... Okej. Imamo neke tehničke probleme, zato nas je napustio. Ajde, ima s kim još malo da igram. Aqui. Da li će izaći ili neće? Okej, neće. Okej, ajmo malo sad. Zašto ga nam? Ne plegnu, nego sad. Ne. Ne vidim. Zidim da vidim. Mm.
vidimo. Si ulazi s ovo, znači. Ok, nema puno likova, ovo je 23. Bam, bam, bam. Ok, ne znaš sam to rekao, ali ok. Odlično. Inače više volim pump nego heavy, ali pošto nemam ništa drugo. Idem da odmah rešim ovo lika. Da ga usiram. Ok. Okay, lagan sam rešio ovog lika, ne, si je lagan. Lagan piše. Dakle, ja sam da pričam, vratim video još malo na ovaj kanal. Vratim sad za vreme ovog raspusta. I snimat ću i na kanalu Mali Balkanci. Nisam ostavio link, zaboravio sam je video. Ali ostavit ću u nekim videima. Imam što je drago, ajde ovako. Gdje su likovi? Uvijek sam još jednog lika, znači njih mogu samo da ispari. Mora biti jedan lika. Ili sam otišao. Ok, iskreno nešto da će mi veliko pošteljiti, pištolji. Ipak ja sam ih heavy. Mislim, više volim pump, ali ja sam ih sad heavy. Ok, ja ću neki da lik puca. Ok, tamo neki avion. Čujemo lika nekog. Ne. Mongrao? What? Mislim da nije on zbog ovog bo. Ok, sad mislim, ok. Možda ima grav, možda nije nas. On je grav. Ok, doći sključiti. Ok, odmiram sve mojim drugom. Hello, Steph.
U live-u ste, da, da. Bravo, kažem sam pogodio, sad svi subscribe na moj kanal. Ajde ovaj, bez reklamiranja, bez prije reklamiranja nije teće. Ajde ovaj, ajde, stavim kreativ. Mislim, ajde i squad ako hoćete. Ako hoćete. Squad, očekam pokažem. Ma ne, nisam da igra. Sad sam igrao s njim, pa se naljutio na mene. Stefan Imus. Da. Mislim da promenim ime, ali... Vjerojatno ću promijeniti ime zašto lupe. Tad kad se smišlja to ime nije... Stavljaj koliko baš subscribera, šta? Da. Da. Jel pričate ti, Veljko? A? Jel pričate? Aj stavi ga onda blizu mikrofona da ga čujem. Aj Veljko priča. Čujem ga, čujem ga. Čujem. A slabo? Ajde igramo. Ma ne vezu bar. Tako mu kašim. Sad se ne ljutio na mene, neće ovdje. Ajde, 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 ajde. Evo kako ti mene šustiš, oj. Mislio sam... Ajde svoju bajku da tesam. Šta? Veljko, tesaj, da tri. Ne, moram što je pošla bajci. Veljko. Ok, sad gledam kako se nje dvojice čuju. Mislim, ne znam. A, gde ćemo? Pa ću vidjeti, čekaj. A, Paradajz. Čekaj, vidjet ćemo. Gde je Paradajz? U pustinju za vreme zime. A, u Dusty? Dusty, ajde u selo, ajde u selo. Dobro. U selo, bre. Selo što sam, znači, plavo, London. Hajde. Ajmo se ovo. Ajde. Ne znam da li stavim neku pesmu u pozadini. A? Ne znam da li stavim neku pesmu u pozadini. Ne moraš da go pričam s Vedom. Reci Vedu. Ej, Vedu, Vedu. Solo. Solo ili... Halo, Veljko, i svi na solo. Solo je vidio. Well done. Je li ide Iko s nama? Došao Iko s nama? Iko ne ide s nama, ali neko možda ide za nama. Šta radiš ti? Kaj zvanje ovo? Imam da nekog CV sa mašina ko hoće. Uj, jebata si mu ziju. I da vidimo ovo. Sve čujem se. Znaš ti koliko ti mene šustiš? Sto ako... Neka, treba to. Evo ima ovdje dva siva, evo ovdje neko medkit ako hoće, ne medkit nego veliki shield. A, ne nisam što igram. Evo ovdje ti. Imate ovdje, imate ovdje veliki shield i dva sam mašina, pa popravio sam. Imam launchpad. Evo neko. Da, ja ću vam. Ej, daš tako ono, be. Pa kako ti meni šustiš. Ne znam da li sam na streamu čuo kako šustiš, ali... Ej, klava ti ovo, Veljko. Daj mi šta god da imate, ili šilci, ili... Bandagije. Veljko, imaš meni šilc, da ga vrati se. Ajde, molim vas, nađite mi. Gdje sam bio? Pa sad sam bio tu! Evo imamo ovdje rift. Evo gdje sam sad bio šut. Evo ovdje ima rift. A bili pa si pored mene. Pa joj.
Ajde, znači. Kog ti mene šuštiš, jeboj? Koji ovo ima logiki? Uništim televizor i dobijem uzor. Ako hoće zeleni sa mašin. Ima i sivi. Ajmo svi dobrovoljna akcija, shotgun za Todora. Koji će da učestvuje na pošalju SMS na 3421 sa porukom za porukom pump za Todora. Todor za s porukom shotgun pump za Todora. Kamen. Imam rift, tako da ih možemo napraviti. Vidiš što da vi... Ja ću prijeti. Gdje se podaš, uzmijte podaš. Imam, daj me. Aj sedite vamo, je. Sedite u avion. Koliko sam im skinuo? Možda su na 30-20 health. Pa da. Da, aj ga vodi tamo. Daniel je.
Mora da ide. Mora da ide. Dobro. Ajde. Možeš, ali baš, baš tiho. Bolje ti je da je tak tek da se čuje nego da je preko. Niko nema. Najpopularnija. Što lupaš ti? Dodle nema nikog, a? Au. Dobro, čekaj da lutim ja išta. Lik! Moguć! To bre! Ne pusti mene! Čekaj, moram ga s pištoljem ubiti, volim te! To je to vrijeme. Tap, tap. Ima ti je bejta. Drago mi je što je barba. Lik, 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 lik! Evo ga ti bejta. Sve dole. Dole. Evo ovdje. Mislim da ušu u kuću. Kuće, kuće, kuće. Ispod. Ja kući. Ubio si ga! Šta ima? Šta ima? Ha? Oj bože. Kako si ti nubo? Treba još jednika i ja mogu da idem odavde.
zona. Čime ćemo zonu? Nemoj. Ajmi M-ku, to je to. Ajmo, nema šta više. Znako je baš neko bolje M-ku. Imaš ovdje veliki shield ispod. Imam bandažere, imaš ispod veliki shield. Imaš metki za 150 drveta. Evo ti ovdje kod mene. Kod mene. Popi ga odmah. Još jedan tip, to bi bio perfektan početak. Moram malo drveta do zona ništa. Dobro, ako viš nakon ljudnike, ja trebam da gubim snajperom. Znaš. Ha? Imam 5 od naša. Česte, gore, ali moramo zonu, ajde. Neću da znam gdje je. Gdje je? A, ajde. Super. Šta ti imaš? Dobar. Pasi ti bagaže. Čekaj! Pra gore. Dobro stišao. Da li imam likova, da li treba da rašamo na nekoga? Ako viš likove, reci mi, rašamo na ih. Likovi u fatalu, damo se bil fajn. Nećemo. Nećemo, skroz. Damo, vidiš. Ovakav lik. Umrem iz smeha. Hunting. Dala lik. Možda dala lik. Ej, te ubiju zoru, pa ćemo ih sačekati. Gledaj da idu, sad će ih zora ubiti. Gledaj, pucat ćemo ih. Ajde mi polako. Samo se okrijeći i gledaj. Možda budu. Ziplaj, zezaš me. Mi smo uzuri, ali odmah se okrijećemo i čekamo ih. Preživit će garant. Negde ovamo malo još odemo. Aj, hoću ja stići, stigao sam. Okrenemo se i od njih čekamo. Prijedan, mogu da... E, dobro je. Gledaj. Evo. Malu zonu. Sam mogu da ih gledam.
Gledaj, dobro. Oni će doći ovdje, nemaju koji pute drugim. A kad dođu mi ih samo pucamo i oni su mrtvi odmah. Ne znam da će ih preživjeti, da će doći možda ih. Eno ga! Idem nakon sruši drvo. Ruši, eno ih! Tu su! Tu su! Ček zora. Ruši drveć. Su bre. Ovo su. Healaju se, healaju se. Evo ih. 83! Odio me druže, dobro je. Su low. Ja si lezu dok back. Bra. Bravo, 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 bravo. Ima još jedan. Dobri. Ajmo. Ajmo, moramo uzbuditi novu zonu. Samo požuri. Ja idem. Češ mi dati i bandaža i mini shieldova da se healam, a moram prvo oni, jer ovdje imamo ogromnu planinu, a mi moram... Ga mi staf me 3 heala. Dobro, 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 meni je priznao bilo koji. A u dva česta ovdje stoje, lol! On dosta, a u dva velika šilda, to je to. Ajmo. Ne znam. Idemo tamo kad drop. Buildaju se, jesu vas vidjeli? Dobro. Dobro, dobro. Idemo bi ka dropu. Da, kad drop. Ja moramo da odemo drop. Tu se healamo, pripremimo. Drop u zoni? Ne verujem baš. Ne bih rekao. Nije. Stvari jeste, ali baš daleko. I da se vidi, ako se ne vidi, nećemo. Eno ga. Aaaa, siću po njega. Eto šta odemo po dropa se vratimo, to je to. Aj brzo. Uspjeću. Uspjeću bre, ajde. Šta ja pričam baš. Au! Avion, avion, upavi avion. Ubi ga odmah, ubi ga odmah! Ubi ga odmah! Bra! Imao je skara, imao je skara. Uzmi ovu. Bra. Aaaa, sam pul. Idi po drop. Tu ti. Imaš ko mene dole je shield. Veliki. Pao ti je drop, još jedan, pao ti je drop kod tebe, još jedan. Uzmi ga, a u dva dropa imaš. I po onaj pa u... i... Ajde, uzmi taj prop. Možda biti baš dobre stvari u njemu. A baš. E, to ti kažem, viš što je dobio? I bad kid, healaj se brzo, healaj se brzo! Lik, lik! Pucate, pucate, aj, kod tebe, kod tebe! Bravo! Barem ubio ovog jednog! Dobro je, gdje sta sa healtem? Juh! Mogao.
Ajmo, reviraćam. Ćao.